U Vaganeš poštar godinama ne dolazi. Od nekadašnjih stanovnika, u njemu danas živi samo jedna starica. Vaganeš je od Kamenice udaljen oko 15 km. Pošto ni makadama nema, zimi se do sela ne može, a do pojedinih kuća se teško stiže i leti. Živopisan predeo nije dovoljan za opstanak ljudi. Od nekadašnjih 60-ak domaćinstava ostale su samo oronule kuće i zakoravljena dvorišta. Tišinu narušavaju jedino naši koraci. Do prošle godine dve porodice su pokušavale da opstanu ovde, ali nažalost u tome nisu uspele. Nije u pitanju samo bezbednosna situacija, već i elementarni uslovi. Više se nije moglo. Poslednji put smo u Vaganešu bili pre dve godine i tada je u ovom selu živelo četvoro ljudi. U ovoj kući je živela Slavojka Savić, koja se prošle godine razbolela i odselila. Dobro, od kako se zaradi, sve se živo oceli. Od čega živite vi ovde? Pa mi, ja kažem ti, to imam, imam nešto penziju od muža i u ovu starošku. To, da nije to, da nije to, nema šta da živiš. Teško pošto da radim, nema šta da radiš. Gore visoko dojedim, oko nas je široko i nema se gde. Nema se gde i gotovo. Do sela se teško stiže. Nema prevoza, nema lekara. I to je doprinelo da se i preostali meštani isele.
Ovde je živela i porodica Dičić, Slobodan, Ljeze i Blagica. Teški životni uslovi primorali su ih na selidbu. Čerko, ne mogu da ispričam što smo mi stoku imali. Ne možda zamisliš. Tri suvce smo imali. 20 koze. 10 glava goveda. Kakav bi rečeca rađalo u ovoj selo, ne možda zamisliš kad se rabotalo. Nije da te laže baba na koko što ti kazuje. Ja sam ostao zbog roditelja. Ostali su, ostareli smo sami i nisu teli da se odluče da promene mesto. Odlučili su da ostanu ovde do kraja života. Ja nisam mogao da stavim sami, morao sam zbog njih i ja dostan. Otac mi je umro 2007. Majka je još živa i Vaganeša se ljudi sete jednom godišnje, na drugi dan Svete Trojice ili Duhova, kada se obeležava crkvena slava. Sreli smo Milanku Vasić, koja se ovde rodila, provela najlepše dane svog detinjstva, a zatim se udala i otišla. Ja kad sam bila, dobro je bilo. Dobro se živelo. Posle ja sam se udala u Strezovce dole. Ostali omladina po mene, dobro se živelo. Onda se izudalo, oženilo, oselili se nešto u Pomre. I sad sve gore i gore, od 99. Vaganeš je pripadao Novobrdskoj, a ne Kameničkoj parohiji. Crkva koja se ovde nalazi datira iz 14. veka i pod zaštitom je Zavoda za spomenike kulture. Iako se čini da je vreme ovde stalo, seoska slava se i dalje obeležava. Ovo je crkva Sveta Bogorodica. Negde naći ćemo u podacima da je Sveta Trojice, a čak i Sveta Petka. Međutim, u svim mahom, svim udžbenicima, u starim radovima, stoji da je crkva posvećena Svetoj Bogorodici. Titul crkve sagradio je 1355. godine Dabiživ Drobnjak, onda iste godine, sjetite se kada je car Dušan umro, sa braćom, majkom i tako, verovatno i što su spomenici oko crkve, to su verovatno tog Dabiživa koji onda bio zlatar u to vreme. Da li onda bio manastir ili crkva, ali čitava okolina vezane za Vaganešku crkvu, setite se, znači, čitava okolina i što se tiče starine, i što se tiče Bostana i okolina Vaganeš, i crkva Vaganeška je
veliki, veliki značaj za srpski rod čitavog Kosovskog Pomoravlja. I ovde na ovaj dan dolaze svi iz svih krajeva i svi se prosto čude, ovde je poseban ambijent. Vahaneš, makon su to bili domaćini ljudi, čuveni u čitavoj okolini, svojom zemljom, bogatstvom, čestitošću, i oni, eto, desilo se puno toga. Građanik je 2010. godine, da jedne godine ode 7-10 porodica, mislim, stvarno, ja sam dobro obavešten, ali ne mogu neke stvari još da kažem, ali neko snosi odgovornost što se desilo narodu srpskom. Narod dolazi godišnje ovog dana, kad su duhovi drugog dana, međutim narod zišao u Srbiji, u razne krajeve, tamo u gradovima i selima. Pa narod dolazi, poštuje Boga i poštuje svoje radno popelište, svoje mesto. Kao što vidite sami, došao kum iz Zvečku, živi, pošto ovde živeo. Otac bio tako jačo pobožan, iskren, domaćin bio i u crkveni odbor bio i tako dalje. Prema tome, narod je mnogo dobar i pobožan i pošten, ali uvek dobri i pošteni pate. Ja kad sam došao, kod nas živelo oko 20 domaćinstva i tako dalje. 30 najviše, ali imali ljudi dece, pa pomoći 70 stanu u kući, pa živeli, čuvali stoku, pevali, veselili se i sve moguće. Sve se čulo ovde, pesma i veselje. A sad vidite samo što duha vetar, hladan vetar i lazi narod, dođe jedan put godišnje i to je to. Iz godine u godinu bilo je sve teže. Trbuhom za kruhom odlazili su jedno za drugim. Selo je opustelo, ali gde god da su rasuti po svetu, nekadašnji Vaganešani se okupljaju u vreme obeležavanja seoske slave. Situacija se, nažalost, promenila na gore. Ovde je pre rata bilo puno naroda koji se bavio poljoprivredom, stočarstvom. Od toga su živjeli i okupljali se do Svetoj Trojici. U ovaj sveti hram obeležavali su litiju. Nažalost, zadnjih godina svi su se odselili. Davno je počelo da se narod seli odavde, zato što nisu imali dobre uslove za život. Kao prvo i osnovno nisu imali put. To je najveći problem predstavljao ovom narodu, jer imali su vode, imali su struje, bavili su se stočarstvom i poljoprivredom, imali su čega da žive, ali je put predstavljao najveći problem. Hvala Bogu da smo, pored tih nedaća, uspeli da zaštitimo ovaj hram, jer ovaj hram je nastradao iz turska vremena, nije bilo zidova do kraja, ali Bog nam je poslao naše dobre delije, oni su nam dali novac, tako da smo uspeli da crkvu u potpunosti zaštitimo. Sad imamo gde da dolazimo, imamo uvek gde da se vraćamo, a daće Bog i bolja vremena, da će i narod da se vrati.
Pored Vaganeša, u kameničkom kraju su bez stanovnika ostala i sela Građenik i Oraovica. Nije samo jedno. U Oravici nema Srba više, u Građeniku nema, evo sad vidimo i u Vaganešu, u Kremenati nema četvrto selo, da ne nabrajamo dalje. Nema Srba, desilo se nešto krupno, desilo se ova 1999. godina. Nije trebalo tako da se desi, ali desilo se, nekako je narod ostavljen. Pre 7-8 godina otprilike put je urađen prema selima, ali je bilo mnogo kasno jer put nije urađen za meštani, za selo, nego više da bi se isekla šuma, da bi se odnela. Ako se stvore uslovi za rad, onda i ima šanse da se ljudi vrate. Jer najveći problem ovde je kako zaposliti narod. Nije problem ni organizovati, renovirati, napraviti nove kuće, ali ako ljudi nema šta da rade, od čega će živjeti? Tako i ovo selo odumire. Slobodan Dičić se sa suprugom preselio u Kamenicu, gde mu je opština obezbedila novi dom, dok njegova majka Blagica, naviknuta na život u selu, veći deo vremena provodi u Vaganešu. Ovde smo živeli dok je bilo ljudi, bilo je bolje. Sad je, kako je napustilo se, i došlo je vreme i ja da odem. Tako, pre godinu dana dodelili su mi jedan stan u Kamenici. I tamo sam i prešao. Hvala svima koji su mi dodelili taj stan, opština Kamenica. I sada tamo sam, već godinu dana. Jer ovde nije se moglo da se opstane sam. Uslovi loši, nema nikakvi za opstanak. I tako. Dolazite povremeno ovde? Da, obilazim. Nedeljno dolazim. Znači, tamo nema čime da se bavim. Nešto radim ovde, tako nešto. Bilo je živo, živelo se. Poljoprivreda, stočarstvo. Malo je dosta i ljudi. Dok sad ostalo. Prazno selo. Nema. Ljudi, nema ništa. I nema nikakva perspektiva, nema ništa, ne može se živi ovde, znači nema opstanak. Majka isto dolazi ovde. Ona je provela ovde dosta dugo vremena i navikla je ovde rodno mesto. Sada je ovde. Bude 2-3 dana pa tamo. I tako. Staro selo još postoji još za vreme Rimskog carstva, dok je bilo Rimljani, dok su bili ovde. Crkva, na primjer, je ta još tada pravljena. Kako sam ja čuo, znači nema nikakve, mislim, dokumentacije, ne znam, nisam ulazio to, ali kako sam čuo stari ljudi da je ona pravljena za vreme Rimskog carstva, Rimljani kad su bili. I tada su Rimljani ovde bili. Vodili su rude ovde okolino. I ovde su merili tu rudu, vaga im je bila u selo, Vaganeš. Ta vaga je bila ovde i po tome dobilo selo i ime Vaganeš.
stari pomreše, mladinja, devojke se udadoše i ljudi nema starci po jedanu kuću, dva po jedan, dva. I ti ja se razbizaši po Beogradu toši. Moj sin ostade ovde, sad hvala gi dali mu stan, neka ide u stan, kad mogu ja ću ide, kad ne mogu. Bila sam dva put, videla sam lijepo stan, lijepo, sve dobro. Nako što ti kazujem na moju čerku, Dobrinka mi čerka, taj nastavnica, kazujem ti što stari teško za stan. E, razumiš, duša? Stari teško za stan. Hvala vam puno na svemu, pa vidjet ćemo se neki drugi put. Ovdje ili u onom novom stanu tamo. Rastali smo se sa poslednjim stanovnikom Vaganeša, sela koje će živeti jedino u sećanju onih koji su iz njega otišli.